Jedan od ashaba živeo lijepo sa svojom hanumom. Kad su ga pitali kako si uspio da živiš lijepo sa hanumom, kaže: prvu noć čim sam je doveo, odmah sam joj rekao: ženo, imaju stvari koje ja ne volim, nemoj da ih radiš. Isto mi reci ti, koje su stvari koje ti ne voliš, pa ih neću ja raditi. To je pravednost. Ne može ti nju da si kiraš tamo da radiš sve ono što ona ne voli, a ti samo da čekaš ono što ti voliš da ono dođe s njene strane. Znači ne može, mora pravedno da bude. I to je to.